Moje iskreno mišljenje o kliperima. Klipuj liha sad. Ja lično nemam nikakav problem da neko klipuje mene. Za druge ne znam. Moraš njih da pitaš. Lično nemam nikakav problem da neko klipuje mene. Međutim, jako mi je krivo da neko koristi tu popularnost koji dobije od klipovanja drugih youtubera da krene onda on, nema pojma, da streama, da snima i sve. Da me ne shvatite pogrešno. Morate vremenom da radite taj prebačaj. Znači, to se ne radi odjednom. Slobodno klipuj mene i sve je to super, ali ne, baš zato što ti kanal tako lepo krenuo sa klipovanjem drugih youtubera, ovo ono, lepo praviš, pratiš live-ove, što je mnogo teško, da ispratiš svaki live, da isečeš ono najbitnije i da to izbaciš kao klip, onda naslov, thumbnail i sve, ulaže se tu trud. Iako ja većinom tu sedim i kenjam i jedem govni i to, tu se ulaže trud, to da. Ali ne smeš naglo da ugasiš to, zašto su te ljudi zapratili, i da odeš i radiš nešto svoje. Nego vremenom šta bih ja uradio, da sam kliper. Ubacio bih davanje svog mišljenja nekog. Naprimjer, klipovo si mene, kako ja pričam ovo, i daješ svoje neko mišljenje i time te ljudi upoznaju. Većinu ovih klipera koje vidimo na YouTube-u ne znamo ni kako izgledaju, ne znamo im glas kako im zvuči. A to je greška. Vi imate tako super ideju da dobijete gledanost, ljude koji vas prati sve, samo trebate ljudima da dozvolite da vas upoznaju. Znači, ne samo što ti mene klipuješ, nego uradi reakciju na taj klip. Pričaj o tome. Eto, što kaže ovaj Eurodremex. Eurodremex je super iskoristio to. On je klipovo tamo Juku, ovo ono, pravio tamo neke svoje džidžabidže, klipovo sve što je klipovo i polako ubacivo neka svoja mišljenja, radi ovo ono, Kim Star fazon, ovo ono, davo je svoje neko mišljenje, nema klipovanja, sad streamuje, izbacuje videe. Klipovanje nema, ne postoji više, sad su drugi ljudi došli. Znači, samo ubaci taj neki deo gde mogu ljudi da te upoznaju, da ti čuju glas, da te vide. Ubaciš to i polako, ali sigurno izbaciš klip, neko nešto rekao u live-u i onda kažeš svoje mišljenje o tome. Da li se slažeš, da li ne. Ne moraš čak ni da li se slažeš, da li ne. Samo kažeš, Muđa je rekao to i to u live-u, ajmo da pogledamo, bam, ovde vidite da je rekao to i to, mislim da je on mislio na ovo, da je rekao ovako, da je rekao onako, šta vi mislite o tome, pišite u komentaru. Imaj neku interakciju sa publikom. Nemoj samo da to bude isečak mog live-a i to je to. Kliperi brzo propadnu kada to rade. Ovako, ok da klipoš mene, ali neka kanal zavisi od tebe. Nemoj da ti kanal zavisi od Guha, od Nugata, od mene, od Vanimija i to. Ne. Koristi nas kao content, ne zabranjujem ti, hvala Bogu, neka svako ima svoje parče hleba. I drago mi je što čak šta mogu i da pomognem, brate, ono, puna kapa, najiskrenije. Ali da sutra ne izgubiš to toliko brzo, aktiviraj se i radi, bukvalno radi da te upoznaju i da se na kraj, da te zgotive, da ti zaprate kanal i da te prati i da te zgotive zbog tebe, a ne zbog ljudi koji si klipovao. I veruj mi, bit ćeš, brate, uspešan, bit će ti do jaja i ulagat ćeš u NFT-eve. Eto. Hvala ljudi, vidimo se, budite zdravi, budite pravi i hvala na gledanju i na svemu. Vidimo se u nekom od sledećih streamova koji će najverovatnije da bude sutra.